Nastavljamo jutarnji program i ovoga jutra meni društvo pravi Milica Sreti, naša drugarica iz osnovne škole Simeona Renicki iz Stare Pazove. Inače, Milica je član orkestra ove osnovne škole koji je proteklih dana zabeležio jedan veliki i lep uspeh. Inače, orkestar osnovne škole Simeona Renicki je na 54. muzičkom festivalu Dece Vojvodine, koji je bio u Bačkoj Topoli, već sam rekla, postigao jako veliki uspeh, izuzetan uspeh. Osvojili su 91 bod, što im je donelo zlatno odličje i plasman na Republiku, kako mi to kažemo. Ja sam sve dobro, Milice, rekla. Da. Jesam. Koliko vas ima u orkestru? Pa, ove godine nas je bilo 10 članova. Ja 10 mislim. Članova. Da. I koji su instrumenti zastupljeni u orkestru? Pa, najviše metalofoni. A osim metalofona? Sintesajzer i razne udararke, tipa daire, štapići, bubanj. Šta ste svirali? Čime ste se predstavili? Kakve su kompozicije u pitanju? Pa, mi smo imali 6 kompozicija na repertoaru. To su bile Jovano Jovanke, zatim Menuet, pa Burjano Burjanke, Muzički moment, Beogradsko kolo i Ana Kendrick Cups. I bili ste najbolji, ali tako? U svemu tome vama pomaže vaša profesorka muzičke kulture, Nevena Stamenković, jel tako? Pretpostavljam da zajedno sa profesorkom birate ono što ćete svirati ili je to ipak njena odluka? Pa ona uvek nama dođe sa dve, tri kompozicije i onda nam odsvira i onda mi se dogovorimo jer ipak to mi sviramo i treba nešto što će se nama svidjeti. Milica, ti si sedmakinja, ideš u sedmi razred, da. A koliko dugo si u toj muzičkoj sekciji, odnosno koliko dugo sviraš u školskom orkestru? Pa, orkestar postoji od kako sam ja bila peti razred i tad smo počeli da sviramo i u petom i šestom sam bila na orkestru. A šta ti sviraš? Pa, ja sviram u jednoj kompoziciji sintesajzera, u drugim sviram metalofon. Zašto si se opredelila za muziku? Šta ti se to sviđa u muzici? Pa, sve, stvarno, da. Kad sam čula da ima orkestar, onda sam se prijavila i kad sam videla da smo prošli na okružno i na republičko, onda sam odlučila da ću ići do kraja škole. Da li osim sviranja možda voliš i da pevaš? Pa, volim. Voliš da pevaš? E sada, pošto mi smo očekivali jednog drugara da nam se danas pridruži, ali eto, on nije došao, ja ću iskoristiti priliku i mislim da zaslužuju svi da pročitamo njihova imena koji su učestvovali zajedno sa tobom, dakle, u Bačkoj Topoli i osvojili ovo zlato, tako da kažemo. To su Iva Katić, Katarina Đurđević, ako ja nekoga preskočim ti slobodno dodaj, važi. Anastasija Zuvić, Milica Sretin, dakle ti, Darija Đurđević, Natalija Kojić, Anđela Anđelković, Jovana Zgonjanin, Milan Đodan, Petar Orošić i Andreja Medveć. Pa vi imate i dva dečaka u orkestru, je li tako? Da. Znači, više devojčice vole muziku nego dečaci. Da. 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 Hoćeš li, pošto si sedmi razred, hoćeš li se možda i baviti ovako muzikom profesionalno ili samo... Pa ne verujem, baš nisam sigurna. Ali znam da ću ići na orkestar i sledeće godine. Koliko dugo se pripremate i kako se pripremate sa profesorkom? Pa, mi počnemo se pripremamo negde otprilike odmah na početku školske godine, ne baš u septembru, ali dogovorimo se s nastavnicom i svake nedelje otprilike imamo probe. Probe su redovnije baš pre takmičenje i pa pripremamo se tako što nastavnica nose kompoziciju, pa onda sa njom polako učimo i onda to sve sklapamo u jedno. Eto, kažeš, trenutno školski orkestar ima vas 10-11 članova. Da. Da li postoji interesovanje kod i ostalih drugara i drugarica da i oni se bave muzikom? Mislim, da li dođu, probaju, vide da im odgovara, ne odgovara, ostanu ili odu? Pa, prošle godine nas je bilo mnogo više. Ali... Zbog čega su odustala deca? Pa, ne znam. To su bile, prošle godine su to bile petakinje. Ali one su ove godine odustale, ali kako znam, sljedeće godine će ih biti dosta. Vi ste i prošle godine imali isto lep uspeh, da, je tako? Da, prošle godine smo isto prošli na republičko takmičenje. I tamo ste osvojili? Drugo mesto, drugo kao mesto. I u petom razredu. Sada je republičko takmičenje, gde će biti? U Lazarevcu. U Lazarevcu, a kada? Pa, takmičenje će se održati 29. i 30. maja
sad zavisi, ne znam kad mi idemo. Od rasporeda. Neko od ta dva, da. Pretpostavljam da se istim kompozicijama kao i na pokrajinskom predstavljate, je li tako? Da. Znači, ostalo vam je još nekoliko dana da to još malo više i malo bolje uvežbate. Milice, ja ti se zahvaljujem što si u ime svojih drugara i orkestra škole Simeona Renicki došla u jutarnji program i naravno želim vam pa da iz republičkog takmičenja donesite neku lepu nagradu i posle toga da se vidimo u većem broju ovde kod nas u studiju. Hvala i vama.